Ja sam Andreja Milošević iz Negotina, završio sam gimnaziju u Zaječaru, informatički smer, i onda sam došao u Beograd, upisao ITS, smer računarska multimedija. Stipendiju sam dobio jer sam završio srednju školu kao Vukovac, nosilac Vukova diplome, što mi je omogućilo da upišem ITS školu kao stipendista. Samo sam hteo da se zahvalim ITS-u što mi je pružio ovu priliku da studiram u ovako jednoj savremenoj školi i zaista se radujem daljem studiranju u ovoj ustanovi. Za sada su jako pozitivni. Ja sam zaista oduševljen onim što ITS može da ponudi što se tiče tehnike i što se uopšte tiče opremljenosti učionica, nastavnih sredstava. Profesori su zaista jako dobri i umeju da prenesu svoje znanje na studente. Ono što me još više oduševilo je to što pored skripti i materijala sa predavanja imamo i video predavanja na studentskom portalu gde možemo da ponovo odgledamo sažete video lekcije. Sviđa mi se to što je atmosfera jako prijatna, što se svi jako dobro slažemo, poštujemo, što, kažem, se osjećamo jako udobno dok učimo, jer su zaista učionice fantastično opremljene i što, eto, imamo mogućnost da učimo u takvoj jednoj školi. Pa očekujem da uradimo nešto što će nam kasnije dosta pomoći u poslu kojim se budemo bavili, da naučimo te neke praktične stvari ili da pak proširimo znanje iz tih određenih programa koje možda već do sada neki imaju. Mislim da ITS se zaista fokusira na praktično znanje i na ono što studenti kasnije mogu da primene. Smatram da svako praktično znanje može samo da bude dobro za posao kojim se kasnije budemo bavili. Ja ću biti u videoprodukciji i smatram da će mi to jako pomoći pored onog praktičnog dela koji budemo radili u školi, u vannastavnim aktivnostima ovde u studiju ITS-a. Zaista ću moći da naučim još više veština u oblasti videoprodukcije koje će mi kasnije naravno pomoći u poslu kojim se budem bavio. Da, naravno, preporučio bih ITS svim svojim prijateljima jer zaista nudi jako dobro opremljenost učionica, fantastične profesore i ono što je možda i jeste i najvažnije je to što sarađuje sa brojnim kompanijama koje nas stalno obaveštavaju o novim kadrovima koji su im potrebni, tako da smo zaista u mogućnosti da odmah nakon završetka ITS-a pronađemo i posao u struci.